Od 11. juna, kada je zvanično počela kupališna sezona na otvorenim bazenima u Pirotu, ovaj kompleks posetilo je više od 30.000 građana. Angažovano je 15 spasioca koji svakodnevno brinu o bezbednosti posetilaca. Cena karata nije menjena u odnosu na prošlu godinu i time se Pirot svrstava u gradove sa najjeftinijim cenama karti u Srbiji, ali i regionu. 200 dinara karta je za odrasle, 100 dinara je za decu od 12 godina na više, studente, đake i penzionere. Deca ispod 7 godina ne plaćaju kartu. E sad imamo one kategorije koji ulaze besplatno, to je 3+ program. Imamo ratne vojne invalide, dobrovoljno vatrogasno društvo. Sad samo da ne zaboravim, davaoci krvi preko 35 puta. Sad pre neki dan je Tigar sklopio ugovor sa sportskim centrom, oni će od ponedeljka koristiti za svoje radnike ulaz na bazen. Mislim da smo najjeftiniji u Srbiji ove godine, nismo ništa menjali od prošle godine i eto, apel i pozivam sve ove naše sugrađane da dođu da uživaju u ovoj lepoti, vidite sad kako je mirno, čisto. Ovaj naš prostor, odnosno tenda koja drži hlad i ovo, to je besplatno, ležaljke su u sklopu kafića, naplaćuju se i imamo onaj dole travnati deo pored malog bazena za roditelje, gde imamo, sportski centar im je obezbedio suncobrane gde mogu da nađu hlad. Tošićeva apeluje na građane da poštuju pravila ponašanja na bazenu. Ja apelujem na roditelje najmlađih sugrađana da malo povedu računa da dolaze u nekom vremenu kad nije najveća vrućina, da dečica nose papuče, velika je vrućina, dolazi do nekih opekotina sitnih, tako da to malo predupredimo, jer ipak mi ovde stvarno vodimo računa o bezbednosti svih građana i da svi lepo provedu dan. Razumem i tinejdžere i dečicu koja bi volela da skaču u bazen, ipak je ovo rekreativni bazen, da naravno može kad nema neka gužva, ipak smo mi malo tu tolerantni, ali kad su velike gužve, kad spasioci imaju puno obaveza, zamolila bih stvarno, zabranjeno je skakanje u bazenu. Mi budemo malo tolerantni kad to može, kad nije neka velika gužva, inače ovako stvarno može da dođe do nekih neželjenih incidenata i ne bi voleli da se to desi. Zamolila bih sve da nose papuče, opet sam rekla, behaton je, velike su vrućine, ne može da se izdrži bos, tuširanje pre ulaska, posle izlaska iz bazena i naravno voditi računa da se ne izlažete u najtoplijem delu dana sunca. Radno vreme kupališnog kompleksa je od 10 do 19 sati. Za iduću sezonu planirana je izgradnja akvaparka, odnosno postavljanje tobogana na ovom kompleksu.